Rekao sam Tanji Jelenak. Tu je Srbina, nije specijalac. Možemo li dobro, nećemo da se. Pa ćemo se s tim putem. I nemoj da ko zaostane, ovdje nema signala nikako. Jeste, ono tamo je veliki žep, 1537 metara, najviši vrh planine Javor i najviši vrh Alan Pijeska. Ja ga zovem Kilimanjaro, Kilimanjaro, pošto stoji onako sam, niđe ništa oko njega nema. Ono gore kaj Makčalan, šta vam rekao. Tamo je, pod njim je onaj G1 ili Crna rijeka. I mi ga penjemo, moje društvo, ovaj 9. januara na dan Republike Srpske. Najviši vrh planine Javor, zove se veliki žep. Veliki žep. Žep. Koliko je to metara? 1537. Znači 133 metara visi više. Dva od ovoga vam. Nije zbog sekundarne sirovne, već zbog prirode. Pa da. Nisam imao se da skuplja šeć para, ajde. Kako ste? Znači, bio im je Survivor, pola staze, pola je bilo uživanje. Evo ovaj dječko skupio za povratka, znači nema šta. Nema na čemu. Dovolj se nam opet nek... da se ne vežemo, napravit ćemo neku malo i bolju i drugačiju akciju, malo veću i svašta. Šta? Nama je bilo sjajno. Pa dobro, onda ćemo opet istu, šta sad? Može.